kao što sam rekao, danas na sahrani Popovića je bilo prisutno toliko narkotikara da je moglo da se zadovolji pola Beograda. Došli da odaju počast šefu. A bilo je i ovih drugih njihovih kupaca, i to u velikom broju. O elitnoj prostituciji ćemo pričati u narednim danima i o tome šta se sve dešava pod okriljem te kuće. Kad bolje razmislite, a verujte mi da ćete doći do tog zaključka, samo njegovoj porodici ovde teško, a svi ostali su došli da budu viđeni i za razliku od mene, koji ovo govorim javno, oni su ga mrzeli tajno, samo što to nikad neće da kažu jer su licemeri.